prodaje se rakija. Rakija. Grapa. Idemo zvat. Da. Dobar dan. Alo. Zovem vezan za rakiju koju prodajete. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Zovem vezano za rakiju koju prodajete. Molim, vas ne razumijem. Ja se ispričam. Zovem vezano za rakiju koju prodajete. Aha. Samo malo. Hodi svima. Neki čovjek. Halo. Dobar dan. Ja. Želim vezano za rakiju koju prodajete. Da, rakija, da. Ovogodišnja. Oprostite, nisam čuo. Rakija je ovogodišnja. A recite mi da vas pitam, koliko ima ovih promila? A koliko ima promila? Ima 52. Odlično. Da, 52 ima. A recite mi, koliko vam dođe litar? Koliko dođe litar? Da. A litar bi došao, šta ja znam, neki prodavaju po 30, neki po 25 sad. Recite mi ovaj... koliko se može najviše uzeti litara? Koliko se može uzeti litara? Da. Koliko vi hoćete? A to nije u zakonu. Samo sekundu, nemojte se ljutiti. Samo sekundu, može? Ajde. Samo sekundu. I za to beračo, pime ga, dok ne... Ne zora, to je stara napada hrvatskog naroda. Ovo? A odakle si? S Pazina. Pa dobro, dojdi tu, ajde, Čuj me da te pitam samo, a imaš još čak drugo osim rakije? Šta drugo? Od alkohola. Ćemo naći, našlo bi se. Pime ga, sve do dana velega. Hvala Bog. Pime ga, sve do dana velega.